3, sad. Ja, vidi. A ne, sad. Pa ti tu zvuči nešto. Jeste ludi, pa mi zajedno idu, mi zajedno još bolje. Bravo, pa ne. Tako će, kaj do pola, imam ja izaći, ako... To je kao pro... Znači ono kako ona pita, znači kako ono kada ocjenjuje kao... Da. Ovi su ludi prošli.